Emilija, koju pjesmu si recitovala na takmičenju? Recitovala sam pjesmu Radoznalo vrapče. Jesi srećna što si prošla dalje? Pa baš sam srećna. Koliko si se dugo pripremala? Pa nije baš dugo. Ko ti je pomagao? Prije jednu nedelju. Pomagao mi je učitelj i mama. I mama. Jel voliš da recituješ inače? Pa volim da recitujem. A koje pesme najviše? Koliko pisa recitujem? Pa najviše Jovana Jovanovića Zmaja.